Proroče. Proroče. Sjećam ovog godina. Hvala za pozivu. Sjećam rad. Kako je sad je kod vas? Pa ima, ima. Evo. Proroče. Hvala. Hvala. Pa evo, do nove godine. Da. Do nove godine, također. Hvala. Hvala. Sreća na vas. Doktor, sreća najbolje. Sreća na godina, pun uspeh. Najbolje mi dođe pun uspeh. Rado vam želim i što manje posljedice. Građani što zdraviji. Hvala. Kako pritiče večer? Do nove godine, ona kola zastanja. Naše gužva u gradu. Mladi peša s kolapsa, posle ponoći u Šijanu i već dva prijema, znači jedna loksacija i petarda razdala je dva prsta. Evo sad sam poslao Vojka da to obradi, znači Sala će radi loksaciju i dva prsta amputaciju. Nisu mnogo upozorenja vredala, očigledno, kad su petarde pirotehnika u pitanju. Ne, ne, ali koliko čujem, baš radnik sa granice i tako. A gde je bilo? Ne bih volao koji direktno da... Kakav je intenzitet posla u smislu kad je novogodišnja noć u pitanju, kad se više javljaju pacijenti sa tim urgentnim stanjima na početku, pred jutro? Nema pravila, pogotovo sad na ovakvom vremenu. Nikad. Nikad se ne zna, znači. Mi smo tu, pa sad... Pet puta se pravi. Nešao. Sreće na ovakvom. Ima li porođaj? Nije bilo porođaja, bilo je juče popodne, znači poslali porođaje. Noće smo primili jednu trudnicu sa slabim bolovima i mislim da ćemo dobiti prvu bebu u toku sutrašnjeg dana. Sad ne bi da po vremenu, ali bit će sigurno u toku dana. Trebalo bi očekati. Kakva je situacija na ortopediji s obzirom na ovaj led ovih dana? Pa eto, sad dosta prelama ovih dana. Baš na ortopediju sa dva pacijenta sam. Dosta prelama, pedijatrija nam je puna, puno dece, ali... Situacija ovakva. Generalno, znači, ništa van redovnih okvira, je li tako? Da, da, sad ima. Mogu da budu dobro.